E pa dobro, sada naravno da i vi isto mislite što ja, znači baš smo ovako i zadovoljni, srećni i ponosni što je sada sledećih nekih 50 minuta, sve do 5 do 12 u društvu, dugogodišnji kapiten jugoslovenske odbojkaške reprezentacije, gospodin Željko Tanasković, ali ovog puta u funkciji predsednika Saveza za školski sport Srbije. Hvala puno na odvojenom vremenu. Znamo da je ovo neko vreme kada su baš te sve neke aktivnosti u Jeste. jeku, dakle, kada se sada obavljaju razni sastanci, dogovori i tako dalje. Odvojiti za vreme, sat vremena za ovako nešto, zaista treba poštovati. Ja to poštujem i hvala još jednom Željku. Hvala i vama na pozivu, zadovoljstvo mi je. Veliko zadovoljstvo. Naravno, iskoristite tu priliku da zajedno pitamo. Znate, ono, nekad je bila ta emisija i ja sam imao to zadovoljstvo da učestvujem u tom projektu, zvala se da pitamo zajedno. Pa hajde sada da iskoristimo tu ideju da pitamo zajedno. Pitajte i vi sve što vas zanima. Pre svega, deca sa velikim D, sa velikim E, C i A. Sva slova su velika kad su deca u pitanju. Tako Kako ste, gospodine Tanasković, doživjeli tu transformaciju, taj prelazak? Da li je uopšte bilo tu nekih da li postoje neke razlike u bavljenju sportom na onaj način kada ste bili aktivni, kada ste prolazili kroz sve što ste prolazili, a mi zajedno sa vama, to vam nikad nećemo oprostiti. Pa, ozbiljno, to je bilo strašno. Neke utakmice su bile za infarkt, jel se sećate toga? tako I je. sada kada je to neka, ajde da kažemo, uslovno rečeno ili barem prividno mirnija neka varijanta, kako vidite to? Pa, prvo, meni je zadovoljstvo što ste me pozvali u emisiju i što možemo da pričamo o deci, odnosno ono što je najbitnije kada neki sportista napravi određenu sportsku karijeru, bude vrhunski u svemu tome i naravno za to, iskreno da budem, dobije i određenu i pažnju i, ako mogu tako da kažem, interes, onda je i obaveza naš sportista da vratimo nešto tako. Iz tog razloga sam se ja uključio u rad Saveza za školski sport Srbije. Po meni jako bitna organizacija, to je nevladin sektor. Je tako? Tako je, znači radi se o vannastavnoj dobrovoljnoj aktivnosti. Znači, deca se dobrovoljno prijavljuju, ali je usaglašeno sa planom i programom Ministarstva prosvete i naravno finansirano se od strane Ministarstva omladine i sporta. I ono što je za mene jako bitno, to je da sam i ja potekao iz tog sistema. Što znači da jedan vrhunski sportista sigurno je prošao kroz te vidove takmičenja, a s jedne strane, a s druge strane, mi ne negujemo toliko vrhunski rezultat, već prosto da što veći broj dece uključimo u razne vidove aktivnosti, a da se one naravno iz te mase naravno posle prepozna elita koja ima svoj dalji put. U svakom slučaju, sa našim programima u velikoj meri se trudimo da što veći broj dece se bavi sportom, da sport treba da bude deo njihove svakodnevnice. Ne, sam prvi, nastavite I ja. mislim da je to jako bitno danas, kada uzmemo u obzir da preko 146.000 učenika prođe kroz naš sistem takmičenja. 146.000. Tako je, To je tako je. lepo. Znači, imamo, pored tih školskih takmičenja koji se odvijaju u pet nivoa, znači opštinsko, međuopštinsko, okružno, međuokružno i republičko takmičenje, imamo i programe koji se obuhvataju decu ili koji nemaju uslova za treniranje, znači ni finansijskih uslova da mogu da se bave, jer danas, nažalost, svaki vid aktivnosti je komercijalizovan. Znači, mi smo napravili projekat Sport u škole zajedno sa Ministarstvom omladine i sporta, gde smo preko 150 profesora zaposlili, i to onih profesora sa biroa, i oni upravo vode te školice Bravo. za decu koje, znači, ili nemaju uslove, besplatno je, Bravo. gde deca kroz igru, druženje i zabavu stiču ono osnovno, a to je da uče kako da pravilno trče, kako da pravilno bace loptu, i ono što je najbitnije, da ono što sam rekao, da fizička aktivnost treba da bude u stvari njihov stil života. Neko želi da se uključi u priču. Izvolite. Poštovanje, dobar dan, pozdrav ovo dvojici. Hvala. Malo sjećanje Tanaskovića. Da li se sjeća dvorane Zagreb, mladost, Kutije Šibica i kada se dobro igralo i nekad su njegovi bili iz Banja Luke drugovi reprezentaciji i u ekipi tamo Zagreb, Veljko Bašić i Đuro Bašić, čini mi se da su u Portugalu. Veljko je bio puno bolji od odbojkaš, nemoguće ga je bilo zaustaviti na uličnom basketu, a Đuro se mogao kao moj školski nekako pripitomiti.
malo se gospodin Tanasković udebljao, malo ta kosa kao i moja je otišla, pa malo da se sjeti Veljka i Đura, oni su naši odavde i kako je to bilo u dvorani Šibica, a njih dvojica su stanovali tik uz dvoranu na pa možda 15 minuta i nešto, ja ne koristim računare niti bilo kakva pomoćna sredstva, za 30 sekundi kao fiskalni račun to ja uradim i ne gledam vaše preglede uveče. To ne gledam uopšte, prijatno. A što? A što ne gledate? Pa neće priča više. E, gotovo sad, ovo je monolog. Ovo nije dijalog, ovo je monolog, ali no dobro, Peđa je privilegovan u tom smislu. A zašto? Pa zašto? Šta je to loše pripremati se? Ja se pripremam za svaku svoju emisiju. Stvarno, evo, sedim noćas do 2-3 ujutru. Tamo ja napišem obično i kad završim ovo. I onda sam shvatio jednom trenutku da to radim, da bi samom sebi odao priznanje, pa napišem tamo na Twitteru, e sad laku noć, ja sad idem da spavam. Onda, drugim rečima, šta to sad znači? Kome sam rekao laku noć? Me niko živog ne poznajem u to vreme, ali sebi sam poželeo lepu noć i kao poslije tolikog posla. Šalim se, neko to, neko vrsta samo. Gospodine Peđa iz Banja Luke, to je naš stalni saradnik i učesnik u ovom programu, hvala pre svega na vrlo pametnim komentarima i prisjećenjima nekim. Ajde da se setimo te kutije Šibica. Pa, i ovih Bašića, kako beše? Bašića i Đurića, da. Kako da se ne setim tih situacija i tih utakmica, pogotovo što sam ja jugonostalgičar i u velikoj meri moji ti prvi koraci, ako mogu tako da kažem, su u stvari bili u staroj Jugoslaviji i naravno te utakmice i u Zagrebu ne mogu da budu, ne mogu da se zaborave posle ta mladost Zagreb koja je bila, jel tako, i jedne godine evropski prvak, znači uvijek je postao taj rivalitet između Partizana i Mladosti Zagreba i naravno da mi je bilo zadovoljstvo putovati u Zagreb i igrati tamo, jer ta generacija iz Zagreba koja je, kao što sam rekao, bila jako, jako kvalitetna, bilo je čast igrati sa njima i to su velika imena. Yes. Znači od Nurka Čuševića, Reda Daglinca, Radeta Malevića, znači sve je to bilo na tom nivou da prosto igrati u Zagrebu, igrati sa takim suparnikom je nešto što je i potrebno, između ostalog, da se jedan sportista, odnosno jedan tim razvije i naravno da mi je zadovoljstvo. Iz tog perioda se sjećam naravno dve godine uzastopno titula sa Partizanom, gdje smo dve godine osvojili i prvenstvo i kup, znači u staroj Jugoslaviji, to je za mene nezaboravno vreme i nešto što stalno držim u srcu. Tačno tako. A gdje je sada odbojka kada su te naše bivše republike koje su činili Jugoslaviju? Kako je sad situacija? Ajmo krenemo od Slovenije do nas. Pa Slovenija je odlična. Ona je u Zagrebu. Sada? Tako je, da. Ona je, mislim da je Hidžani trenirao, ne znam da li još uvijek, verovatno jeste, trenirao na ovom zadnjem evropskom prvenstvu. Napravili su stvarno jako dobar rezultat. Mislim, uvijek postoji tu dobrih igrača u regionu. Hrvatska se izgubila, jedno vrijeme je bila, sad je nema, tako je. A mi? A mi smo godinama, eto, znači, od 95. godine bili u kontinuitetu jednih dobrih rezultata i logično je da poslije tog određenog perioda dođe do smjene generacije. I mislim da sada... E sad, sad smo došli na taj teren, kada vas molim da nam ulijete malo nade. Znamo svi tu plejadu tih odbojkaša koji su nam zaista pronosili slavu širom planete, ili tačno tako? Dakle. Od vas pa da ne nabrajemo sada do braće Grbić. Pa mene raduje ta činjenica da je Nikola Majkovic Grbić kao trener, odnosno na čelu naše muške reprezentacije, znači neko koji je sve prošao i sve zna, tako i treba mu dati maksimalnu podršku, jer prosto to je čovjek koji je doživeo stvarno veliki broj priznanja i medalja i pobjeda, naravno i gubio je, što je jako bitno za jednom sportistu, i zato sam ubeđen da će sa ovom generacijom koja sada. Tako je, da ćemo dosta čuti ovoj generaciji, naravno onima koji dolazi, i mislim da treba verovati i treba podržati celu ovu priču, jer prosto nije lako kada u kontinuitetu 15 godina pravite rezultate, normalno je da dođe do smjene generacija i na kraju krajeva i možete neki put i da odigrate loše ili tako na nekom velikom takmičenju. Znači, ubeđen sam da nam predstoji lepa budućnost i u muškoj i u ženskoj odbojci, tako je, zato što ti rezultati koje je pravila generacija u kojoj sam ja igrao su sigurno animirali veliki broj mladih i to je ono što je najbitnije u stvari kada napravite rezultat na jednom velikom
takmičenju, onda se to odmah reflektuje tako na ove najmlađe i ti najmlađi odlučuju da se bave tim sportom. Tako da... Tačno, tako. To je pravilo. To je svako pravilo. To je jako bitno. Svaki uspeh, bilo individualnog sportista, bilo nekog ekipnog sporta, je uvek naterao decu ili na odbojku, ili krene da se pika fudbal, ili krene da se basket ispred zgrade, ili se neki reketi nađu na tavanu. Tako je, tako je. Znači, svi ti rezultati koji su na tom nivou, automatski mladi upijaju i živimo u vremenu gde se deca stvarno manje, odnosno slabije kreću, veliki deo vremena provode na društvenim mrežama i zato je jako bitno da upravo i ovo što radi Savez za školski sport Srbije i generalno... Sad ćemo malo da pričamo o tome šta baš tačno radi Savez za školski sport Srbije, ali bih molio i našu režiju da nam tu pokrivnicu, kako beš? U Vranju, tako? Ili Uroš? Uroš je poslao, da. Ja sam ga već prekrstio Miloša, ali neki bude opušteno. Uroš je nama to lepo poslao noćas. I pre toga, naravno, neko se uključuje da čujemo ko. Izvolite, odakle zovete? Halo, Nešo. Molim. Ja sam iz Čačka. O, kako je Čačko ovog jutra? E, dobro. Lepo. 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 E. I? Kod mene je gledao sam jutro situaciju kod tu kako... Kako Hrvati neće plate? Kod mene u Čačku ima 4 godine predsednik opštine neće mi plati 10 ari. Neće plati? Neće da plati, 10 ari. Nešto mi platili, nešto lažu, nešto na sudu. Ne znam kako ću sad da uradim nešto. Pa eto, rekli ste ovako javno, pa sad... Rekao sam javno, ako čuju, ako ne čuju, ja jedino da uzem, da blokiram tamo... Pa da ste šapnuli komši, ceo kraj bi znao. Zamislite ovako preko televizije. E, to mi je... Pa znate kakvi smo mi? Samo... E, možda je bolje da šapnete komši. Neću da šapnem. Više efekta. Ja sam vama rekao, ako ništa ne uradim, ja ću blokiram. Neki je pul prešao preko neće da priznaju... Nemojte, pa nemojte i vi da blokire. Pa samo nam to treba, da nam se blokiraju. Rekli ste javno, ja vam savjetujem da odete ponovo u opštinu, jel tako, i da sve te probleme na licu mesta vidite, istarajte to, imate našu podršku, svako pravo, svaka pravda mora da se zadovolji. Ja vam kažem, rekli ste ovo javno, ovako najjavnije moguće. Ne, najjavnije sam kazao. Eto, hvala vam na to. E, hvala Nešo, hvala ko Bogu. Pa ne, pustite se. Da vidim da će ovi šta uraditi. Hvala vama puno, pričamo danas o deci, tu je sa nama Željko Tanasković, dakle, ne znam, jeste gledali nekada odbojku? Jo, jesam. Pa što jao? Pa nikad nisam neki, ja sam imao 88 godina, pa i... Koliko? 88. Svaka, ja ne bih rekao, rekao bih da imate najviše 85. 85. I zato sam zvao, hvala, zato da vidim... Samo da vas pitam... Moram da vas pitam, čekajte, kočite, 88 godina, je toliko rekao? 88. E sad, samo nam odajte tajnu, vi ste na nogama, jel da, živahni ste i dalje, krećete se i dalje. Napravio sam 4 kuće. Pa eto, vama... 4 kuće sam napravio i jedno su mi sušili dole i nisu mi platili, još. Pa ajde ovako, evo samo trenutak, ne vidite, idete, slučajno. Pazite, dajte savjet našem gostu, gospodinu Željku Tanasković, koji se sada bavi decom. Kako... Ajde, vi ste sada doživio 88 godina, daj Bože 108 godina. Dakle, kako ste to uradili da svi zajedno naučimo to pravilo? Nešo. Molim. Radio sam u slobodi 40 godina. Pa ne možemo sad mi radimo 40 godina da bismo... Bio sam vozač, radio sam sve. Radio sam sve, nisam se ničega libio. Ali nisam pio, nisam preteravao na piću... Piće žene? No, nisam ni žene, normalno sam radio. Normalno nešto. Normalno, šta znači normalno, koliko, kako? E, pa eto, nisam... Normalno sa ženama, normalno sa pićem, hrana? Hrana, normalno, sve to bilo normalno. Pokret, znači šetali ste se, bili staktivni. Pokret, išao sam, evo i sad idem, jel da imam malo reume, ali dobro... I samo mi još odajte jednu tajnu, molim vas, rakica i beli luk, je li to bilo na meniju? Normalno. E, rakica je bila jedna, izutra je jedna, uveče to. Tu smo negdje na... A beli lukac? A beli lukac nisam smio... Niste to. Mnogo sam. Zato ste dobro prolazili kod žena, pretpostavljam. Hvala vam puno, dragi prijatelji iz Čačka. Evo, čuli smo sada... Ja sam se malo šalio, ali Boga mi je ovdje jedna ozbiljna sad priča.
Koliko, eto, sad smo došli na nešto što čovjek nije imao, ova sokoćela, kako su Tarabići pričali, nije imao ovo u životu, ali zato bio onda opredeljen i usmeren. Usmeren ono što da, bude aktivan, tako je, bravo. Ajmo sad malo iskoristimo možda, dao nam čovjek divan materijal za analizu, pa da? Da, pa to je upravo to u tom vremenu. Danas, u stvari, u vremenu koje živimo, kao što sam rekao, deca dosta vremena stvarno provode na nekim stvarima koje u velikoj meri isputavaju da prepoznaju u stvari i druge zadovoljstva u životu, a jednostavno taj internet i te društvene mreže dovode do toga da oni u svakom trenutku mogu da dobiju informaciju koju žele i to nije funkcionalno znanje, tako je. To nije znanje koje treba da imaju i iz tog razloga je jako bitno da ipak se okrenu ka sportu i ono što mi promovišemo. Naravno, i sada smo došli do onog trenutka kad bih ja zamolio režiju, našu čuvenu režiju, legendarnu, da nam puste tu pokrivalicu, ona traje jedno 4-5 minuta, nemoj da vas to plaši. Lagano ćemo čuti šum, to nije toliko bitno, bitno je da nam sad vi malo propratite to sve što se događalo. Dakle, tiče se olimpijskih školskih igara, to Vranje je u pitanju. Da, tako je, radi se... Evo, sad ćemo gledati malo te slike Željko, pa da vidimo i ta... Evo, gledamo, to je izvlačenje, tako? Ovo je u stvari bila žreb za svjetsko prvenstvo u odbojci koje se održava... Dobro, i istina sam dobio, pa neka im bude oprošteno. Da, ovo je... Evo ga, naš selektor. Nikola, tako je. Znači, ovo je izvlačenje za svjetsko prvenstvo u odbojci koje se održava od 25. juna do 3. jula kod nas. Ovde, znači, gde učestvuje 32 muške, 32 ženske ekipe. Aleksandar Boričić. Boričić. Tadašnji predsjednik naše odbojkaške federacije i predsjednik Evropske federacije. Znači, ovdje je Jan Kulen, generalni sekretar ISF-a. Ovdje je bilo dosta sportista, bilo je i ambasadora. Mi smo radili izvlačenje. Mi, kako smo nazvali, tu je i gospodin Perunjičić koji daje punu podršku nama. Evo tu je i Vanja, tako je. Znači, sve u svemu, jedan veliki događaj za nas. Preko 1100 učesnika. Zvoni odbojka zove, znači sa 5 kontinenata, nešto što je prava fešta za sport kojim sam ja igrao. U svakom slučaju, to je događaj koji će privući naravno veliki broj dece da isprate to, jer tu se igra jako kvalitetna odbojka, znači iz celog sveta, i mislim da je ono što je najbitnije da u celoj toj priči će naši mladi steći svoje prijatelje, tako je. Ovo je već Vranje, tako je. Znači, olimpijske igre u Vranju, gdje svake četvrte godine mi održavamo olimpijske igre u 15 sportova, preko 6.500 učenika je prisustvovalo na ovom takmičenju. Ovdje piše kod mene blizu 7.000. To je znači tu negdje. Znači, još uvijek očekujemo tačan broj, pošto imamo, dobit ćemo izveštaje od svakog sporta. Evo ga ministar. Ministar je daje nam punu podršku, naravno bez podrške ministarstva mi ne bismo mogli da funkcionišemo. Evo vidimo olimpijski plamen, odnosno baklju, koja je prošla kroz 26 gradova, došla sad u Vranje. Mi na ovaj način oponašamo pravu olimpijadu i kod mladih upravo stičemo tu naviku i tu svest da shvate da sport treba da bude deo njihove svakodnevnice, da treba da se takmiče u duhu olimpizma i fair playa, i ono što je najbitnije, a to je da bez obzira da li oni kasnije nastavljaju aktivno se bave sportom, da oni treba da se bave nekim vidom fizičke aktivnosti. Sve to naravno u cilju zdravog stila života. Željko, fantastično izgleda. Sad gledamo detalje sa različitih turnira i takmičenja. Tako je, ovo je u malom fudbalu, rekao sam 15 sportova. Škole iz cele Srbije su tu. Evo je, odbojka. Tu je i odbojka, tako je. Sve u svemu, mislim da ono što mene raduje, to je ono što sam rekao na početku, ovo je dobrovoljna van nastavna aktivnost. I deca se, odnosno škole, i te kako prijavljuju. Ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim, naravno, profesorima fizičkog i školama, naravno svojim koordinatorima koji koordinišu i organizuju takmičenja na lokalu. Tako da je to nešto što je jako bitno da bi ovaj naš sistem mogao da funkcioniše. Evo ovdje vidimo i košarku. Kažem, 15 sportova, zastupljeno je sve, i ston, i tenis, i streljaštvo, i plivanje, fudbal, košarka, odbojka, rukomet, sve u svemu. U intervju u okviru serijala Klub šampiona koje vodi naša koleginica Mirjana Pavlović, vi ste ispričali jednu stravično zanimljivu priču i rekli ste, koliko se sećam,
Da odbojka nije bila pod jedan odmah u vašem životu, je li tako? Tako je, da. Ja nisam... I onda ste, evo sad gledajući sve ove sportove, je li žao što se niste bavili nekim drugim stvari, tako da pitam. Jer zapazite ovako, sada kad pogledate, da na neki način sad se gleda i ta zarada, ajde, baš me zanima. Pa da sam gledao zaradu, žao mi što sam bilo bi odbojkom, tako. Ali ne žao mi stvarno ni za čim, jer prosto prošao sam jedan divan period i bilo je tu dosta medalja i kada ipak imate takve rezultate, sigurno da je to nešto što vas čini zadovoljnim i ispunjenim u svemu tome. I sva što ste prošli. Tako je. I kažem, evo su i plivači. Tako je. Ono što je jako bitno i što želim da naglasim, to je uloga profesora fizičkog. Mene je upravo selektovao profesor fizičkog, znači on je video moje... Prepoznao. Tako je, moje psihofizičke aktivnosti, odnosno sposobnosti koje posjedujem i na taj način me usmerio da se bavim odbojkom. I mislim da je to jako bitno kada s neko u pravo vreme u stvari usmeri da se bavite sportom za koji ste verovatno u tom trenutku najviše predodređeni i u budućnosti možete da pružite najviše. A sećam se, i svi se sećamo kako se to nekada igralo i koliko ste imali te neke utakmice koje su trajale koliko god hoćeš, plus minus, beskonačno, da ste bili na ivici, bukvalno na ivici snage, da sačekate, jer svaki poen se nije bodovao, nego samo promene, tako je. Da, da, u tom periodu. Kako se toga sećate? Ovo je sad neka veoma humana verzija, da? Tako je. Sada koja je na snazi. Sad je dosta dinamičnije i mislim da je odbojka na ovaj način u mnogome dobila, jer u tom vremenu kada sam ja igrao, u stvari... Promena. Bila je promena, znači mogla je utakmica da traje i preko 3,5 sata, faktički niste mogli nikada da znate koliko će da traje i pored toga u tom periodu kada sam ja igrao nije bio libero pozadi, znači mi kao srednjaci, srednji blokeri smo u stvari igrali i odbranu pozadi, što je bilo veliko opterećenje za nas, a danas imamo libera koji automatski u stvari kad srednjak dođe posle svog servisa pozadi ga menja i mislim da je odbojka dobila u velikoj meri zato što sad znači nema promene i na neki način imamo pozadi mnogo jaču odbranu da ona u stvari bude interesantnija i u velikoj meri pristupačnija. Neko želi da se uključi, je li tako? Izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, odakle? Iz Leštane kod Beograda. Leštane kod Beograda, izvolite. Jeste. Pozdravljam vas i gospodina Tanaskovića. Hvala. I imao bi samo jedno pitanje za gospodina Tanaskovića. Kada je on počeo da trenira odbojku u svoje vreme, da li je se svelo tada sve na njega ili na njegove roditelje ili na državu? Aha. Jer imam unuka koji trenira u Partizanu rukomet. Sve je se svelo na roditelje, na dresove, na treninge, na sve on mora da plaća i sutra jednog dana kada bi došlo da taj uspe, onda bi klub kazao, on je naš igrač, mi njega prodajemo. Jel to je samo pravo ili nisam? Hvala vama na ovom komentaru, divan komentar, i to jeste jedna od tema kojima ćemo danas da se bavimo. Zaista još jednom hvala na ovom pitanju. Pitali ste i u moje ime, verujte mi, i u vaše, i ko zna koliko još ima roditelja ili deka i baka koji isto to pitaju. Uloga u svoje vreme, molim za komentar, je bilo nekako drugačije, sada je potpuno drugačije. Evo, sada vi kažete. Pa, bilo je drugačije. Neiskren bi bio ako ne bih rekao da je to tako. Prosto u tom momentu kada, kao što sam rekao, mene je profesor fizičkog selektovao, igrao sam u Lučanima i ovom prilikom pozdravljam sve svoje iz Lučana. Lučance. Lučance, tako je, građane Lučana. I kažem, bilo je drugačije vreme iz tog razloga zato što je bio drugačiji odnos prema sportu. Mislim da danas, bez obzira što postoje te situacije, kao što sam i u prethodnoj priči rekao, dosta se to komercijalizovalo i kao što je naš sagovornik rekao, u stvari, onaj ko hoće da se bavi određenim sportom mora sve da plati. Da plati članarinu, da kupi dresove. Mislim da ministarstvo čini puno da se to promeni iz jednog razloga, upravo da ne bi mogao svako držati te škole, nego prosto. Znači imat ćemo jedan deo koji faktički se odnosi na taj vrhunski sport,
drugi taj rekreativni sport, a naravno ako postoji ovaj komercijalni deo, koji je naravno isto neizbežan, onda to mora jako, jako dobro da se isprati i reguliše. Znači, tako da se dosta radi na tome i mislim da, da je na pravom putu da, da se i to reši. Ali kažem, ja sam imao tu sreću da upravo tada kada sam ja igrao, da je o meni brinuo klub, kompletno sve, znači od, od smeštaja, ishrane. I to, edukacija, ishrana, tako sve je. Ono to... osnovno, ti od kluba dobiješ onaj optimum i to je nešto što je, što je, što je jako bitno i mislim da nešto što je dobro u stvari ne treba da se menja. Trebamo da pokušamo da to i danas, odnosno da pokušaju to klubovi danas da urade, nije lako, klubovi nemaju novca i klubovi preživljavaju i sastavljaju jedva kraj sa krajem, ali u svakom slučaju postoji taj model i treba ga negovati jer prosto mi smo država gde, koja je na kraju krajeva poznata po jako kvalitetnim sportistima i oni se uvek pojavljuju. Znači, da li to bilo u muškoj i ženskoj konkurenciji ili bilo u kom sportu, prosto na ovako malo, sportu, tako je, na ovako malom prostoru ovako kvalitetnih sportista. Kako tumačite sportista. Taj fenomen? Pa, ja mislim da tu... Ne samo odbojka. Da. I vaterpolo, i rukomet u svoje vrijeme. Da, tako je. Dobro, samo fudbal. Da, pa znate kako, neko kaže da je to fenomen. Sigurno da jeste to, ali malo moramo biti svjesni činjenice da ipak mora da postoji dobra selekcija ako imate takve rezultate. Znači, dobro se radi. Ne samo zaboraviti ipak da se radi kvalitetno, tako je i da nije samo talenat nešto. Evo činjenica, jeste upravo sa činjenica kada dolaze te strane ekipe, ovdje bilo da je košarka, bilo neki drugi sportovi, sve naši ljudi treneri. Tako je. Naši, i to veoma uspješno. Da, naši stručnjaci da. Jako cenjeni i ono što bih ja u stvari više voleo i što na neki način i zameram generaciju koju sam ja igrao, a to je da kada vi provedete određeni deo vremena i napravite jedne fantastične rezultate. Vi dobijete sigurno, pored iskustva i znanje koje u stvari samo može da se stekne ako ste prisustvovali na tim događajima i osvojili te medalje. U praksi. Tako je. Ne može to da se objasni. E, sad je jako bitno da takav sportista koji ima sve to, znači da to prenese na mlade i da se uključi. Da, mi sportisti uglavnom posle aktivnog igranja, odnosno pre taj kraj karijere, smo u stvari premoreni od cele te priče i bežimo iz sporta i uključujemo se nešto. Ne treba vam dati da bežite iz sporta. Tako je, mislim da... Definitivno. Tako je, znači, što ne znači da opet vrhunski sportista će biti dobar trener ili ne znam već šta, ali u svakom slučaju pre će on imati i on ima bolje preduslove nego neko drugi koji... Ali ako ništa drugo, možda prenese tu vrstu uzbuđenja. Tako je. Kada se igra pod zastavom sopstvene zemlje, kada se nosi grb na levoj strani grudi, tako je. Kada se svira himna, kada se osvoji pehar. Tako je. To je nešto što moraš u praksi da doživiš i onda najbolje možeš stvari da prenosiš mladima. Tako, hajte sada, vi odakle zovete? Da. Dobar dan. Sopot je ovde, Dejan. Dejan iz Sopota, pre svega, naravno, je li ovako lepo, sunčano, toplo kao i u Beogradu? Pa da, jeste, mi smo tu blizu, pored vas. Jel ima višenja, trešenja? Ima svega, hvala. O, hvala Bogu, da nije nešto stuklo neki grad, ne daj Bože. Pa ovdje kod nas nije. Nije, Bogu hvala. Da. Šta kažete vi? Iz dva razloga zovem. Prvi je što sam obožavao Željka Tanaskovića kao igrača. Sećam ga se vrlo dobro, odličan je bio i baš sam volio da ga gledam. A drugi razlog je da kažem da on ne radi slučajno sa decom, jer samo dobri ljudi mogu da rade sa decom. Iako ga ne znam lično, ali znam iz priče, često ide na splav kruz od mog paše koji drži, koji ga obožava i priča za njega sve najbolje, da je čovjek par excellence. Eto, u ime nas dvojica bih ga ja puno pozdravio. Eto, a recite mi, odajte nam tajnu, jel peca Željko? Molim? Jel peca Željko? Da li peca? Jel peca? Pa nisam siguran da peca. Šta će na splavu onda? Ne znam na što mislite, da li, ali voli, znam da voli kao i ja i moj paša kapicu, dobro. Pa bi volio čak i da sedimo jedan dan ako bude sreće bilo. A šta mislite, sedite vas dvojica bez mene, a? Ne, bez vas, kako. Pa nemojte, molim vas. Ja ne volim da pecam, ali ono kada, kako ribica veće rudi, ima ona pesmice, znam. Da, ima. A čunak se nešto ljuljnu, ovdje sanak pusti. Pevaćemo to kad budemo po neku popiti onda. Molim vas, ostavite vaš broj telefona ovdje našoj dragoj Ivanici. Javit ćemo se.
Puno pozdrava, Željko. Hvala vama, puno. Prijatno. Hvala na divnim rečima i naravno, zadovoljstvo mi uvijek da odem na taj sploboj u toku dana. Znači, ja nisam neko koji izlazi u noću, jer to je stvarno nešto što me smiruje, relaksira kad sam pored vode, tako da vrlo često odem tamo. To je lepo da čujemo. Ja sam pitao za pecanje, jer nekako mi je to splav jednako pecanje, jednako uživanje ili marim roštilj, ali dobro, ne može svaki dan. Da. Vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U našoj zemlji danas pretežno sunčano, posle podne i uveče promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 27 do 31 stepen. U Beogradu jutro promenljivo oblačno i suvo, tokom dana pretežno sunčano i dalje veoma toplo. U utorak pretežno sunčano, posle podne i krajem dana uz lokalni razvoj oblačnosti ređu pojavu kratkotrajnih pljuskova i grmljavina. I dalje toplo sa maksimalnom temperaturom do 28 stepeni. Od srede je promenljivo oblačno, toplo, sparno i nestabilno, sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom uglavnom posle podne i uveče. Biće uslova i za kratkotrajne grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnijim pljuskovima u kratkom vremenskom intervalu. Maksimalna temperatura u drugoj polovini sedmice biće oko 25 stepeni. Uprava AD Ciganlije upozorava građane da sezona kupanja na Beogradskom jezeru neće biti otvorena sve do 10. juna. Takođe, oni ističu i da do tada neće biti spasilaca pored vode. Beograđani treba da se suzdrže od ulaska u vodu jer njena temperatura još nije dostigla 22 stepena, koliko je prema međunarodnim standardima neophodno za bezbedno kupanje i boravak u vodi, poručuju iz javnog preduzeća AD Ciganlije. Trenutna temperatura vode na gradskom jezeru iznosi 19 stepeni. I naravno sad ide izveštaj Laste. Lasta, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas 30. maja 2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan. Što znači u linijskom saobraćaju bit će uključeno 511 vozila, planirano 4765 polazaka. Do uključenja prema pristiglim informacijama svi naših dispečarskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Danas nisu predviđeni bis polasi. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolasci iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Dodatne informacije o polasima autobusa i dolascima koji cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijetan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Pričamo, naravno, zanimali smo se oko nekih priča ovde, oko dece i oko toga kako je nekada bilo u tom smislu, kako je sada, neka nam ne bude zamerno, to jest meni. Ajmo samo, ona moja mantra kad je saobraćaj u pitanju, vežite se ljudi, vodite računa o saobraćaju, vodimo računa o toj našoj deci. Svaki dan, evo ovde crne hronika, dakle, strašno redovno se popunjava. Najnovije taj neki sudar, valjda, dvoje ljubav. Ne želim da pričam. Samo je potrebno da se fokusiramo na vožnju, da se vežemo svi unutra, da deca budu vezana i svi da budu vezani, bez obzira da su napred ili pozadi, i deca su tu da svuda negde oko nas, ne samo u reonima i zonama oko škole. Tako je, pa bezbednost saobraćaja je jako bitna i naravno sada je svima jasno da i bez obzira što deca koja sede pozadi također treba da budu vezani, ne samo deca, nego generalno svi. Moramo poštovati to nešto što je bitno. Pošto nam vreme stravičnom brzinom odlazi, a još je puno toga osnovno da se kaže, ajmo da ja sad vas ne zapitkujem, potpitkujem, ja ko zna šta ću ja da pitam, ono što je meni zanimljivo možda nije korisno. Ajmo sad ono što je najvažnije i najkorisnije da se kaže. Pa znači, pored ovih školskih takmičenja koji sam rekao u 15 sportova, Savez za školski sport ima ovaj projekat Sport u škole, gde sam rekao, znači, gde uključujemo profesore sa biroa rada, tako je, i to je, ona je besplatna. I ono što je jako bitno, mi na taj način smo hteli da iniciramo kod lokalnih samouprava, kod opština, da može da takav jedan projekat funkcioniše i mi pokrenemo, a onda se lokalna samouprava priključuje jer vidi da je to velikim... I kada su to iskustva sa lokalnim samoupravama pitaju, sve da pitam koje su to opštine? Znači, Smederevo je i tekako
dobro odreagovalo. Odmah je, znači, nakon toga što smo inicirali sa dve školice, oni su već 13. Evo, javna pohvala Smederevu, Smederevcima, svaka čast. Oni su stvarno na pravi način to, ali kažem, sigurno i Čačak, i Gornji Milanovac, znači svuda gde posjedujemo te naše školice u velikoj meri daju svoj... Znači postoji mogućnost da se to sprovede u delu. Tako je, tako je. I ono što je najbitnije u stvari, što i naš savez na neki način i čini, ako mogu to kažem organizacijom jakim, to je upravo da to što mi radimo mi poslije ispratimo. Znači jer svi imaju neke ideje i planove i kad to krene... To ne smije da se pusti da samo od sebi. Imate taj, što kaže srpski, feedback. Tako je, tako je. Povratna informacija. Mi u svakom trenutku znamo koje dece prisustvovao, šta je radio, koje su vežbe. Znači, faktički vodimo evidenciju i to je ono što je jako bitno. Znači, pored ovog projekta Sport u školi imamo projekat Đak reporter. Znači, shvatili smo da svime ovime čime se mi bavimo, na neki način treba da se i prezentuje na pravi način. Ko će iskrenije i ko će bolje prenese nego deca. Znači, deca, budući novinari, fotoreporteri, kako god, prisutuju na našim takmičenjima, razgovaraju, pravi intervjue, čak smo i pravili neke određene situacije gde smo nagrađivali najbolji video snimak, najbolji intervju. Čak želim da napomenem da smo u ovom svjetskom prvenstvu sada, koje je 25. juna do 3. jula, upravo bili u dizajnerskoj školi ovdje u Beogradu i napravili smo konferenciju za štampu gdje smo dali deci tu mogućnost da izaberu maskotu. Jel jesu? I deca su izabrali maskotu, vidjet ćete je jako interesantno. Sad smo dali oglas da ta deca isto izaberu i ime. Pa smo bili u Pančevu, u muzičkoj školi, himnu naše sve, znači faktički sve što radimo gledamo da što više dece uključimo da budu i da učestvuju u celoj toj priči. Znači pored tog projekta Đak reporter imamo i male olimpijske igre od 1. do 3. razreda osnovne škole, to je isto jako interesantno. Znači imamo Igram fair van terena, Zdravo rastimo, projekat gde radimo edukaciju profesora i učitelja koji vrše predavanja deci i posle određenog vremena ispitujemo decu i najbolje nagrađujemo koje je najviše stekao znanja o zdravoj ishrani i zdravom stilu života. Znači, faktički, sve ovo što radimo u velikoj meri podržava Ministarstvo omladine i sporta i to je ono što je najbitnije, da su nas prepoznali kao savez koji sve što radi do sada radi na jako, jako visokom nivou, a želimo, kažem, što više dece da uključimo u sve. Ima jedan stari, dobri karatista, jedan mladi, dobri vaterpolista koji su u gradskom sekretarijatu za sport, Gak i Kočović. Kočović, tako je, da. Kako sarađujete sa njima? To je naravno kad je Beograd u pitanju. Pa mi imamo stvarno jako dobru saradnju sa gradskim sekretarijatom za sport i sigurno da je jako bitno da su na tim pozicijama sportisti, jer oni prosto razumiju problematiku. Tako je. Pa tačno. Razumiju problematiku i od ove pomažu iskreno i čak i na ovom svjetskom prvenstvu bili smo kod gradonačelnika da je dao punu podršku, jer je to i u interesu grada na kraju krajeva. Preko 1100 učesnika ovdje. Znači, jako je bitno upravo imati taj dobar odnos sa lokalnom samoupravom, jer naši savezi koji funkcionišu na lokalu po zakonu bi trebali da dobijaju određenu sumu novca za sve te programe, ali naravno ne poštuje se to svuda iz ovih ili iz onih razloga i iz tog razloga je jako bitno da postoji i ta komunikacija. Tako da u velikoj meri kažem, ako imate nešto što radite i to je jako vidljivo i radite dobro, nemoguće da to radite sami, morate da imate podršku onih koji treba da imate. Kad je automobilizam u pitanju, ljudi koji se bave automobilizmom imaju ogromnu podršku Automoto Saveza Srbije i predsjednika Mirka Butulije posebno, koje pozdravljamo ovom prilikom i pričat ćemo možda kasnije tokom našeg druženja. Pretpostavljam da je ovo samo prvi put sada druženje u okviru ove emisije, ali ćemo nastaviti, pogotovo što se svašta sada sprema, kao što čujemo, ali da pogledamo upravo izveštaj Automoto Saveza Srbije koji stiže svakodnevno u ovu redakciju. I zaista vas pohvaljamo od sveg srca, jer sad su one informacije koje se tiču graničkih prelaza, a boga mi i nekih izveštaja kada su... Bitnih, da, bitnih. Tako je, ajmo da pogledamo. Pozdrav
iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. I današnji dan obeležavaju visoke dnevne temperature, ali kako meteorolozi najavljuju popodnevne pljuskove, savjetujemo vozačima da imaju više opreza za volanom, da drže veće odstojanje od vozila ispred i da ne ulaze u rizično preticanje. Zbog čestih temperaturnih razlika moguće su pojave odrona, i to najviše kroz tenjske useke i klisure i duž rečnih tokova. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na oprezniju vožnju na deonicama na kojima je usled radova došlo do izmene režima saobraćaja. Za danas su predviđeni radovi na krpljenju udarnih rupa u vremenskom periodu od 7 do 17 časova na državnom putu drugoga reda na deonici koja čini vezu sa državnim putem prvoga reda, Predejane Vladičin Han u tunelu Kržince. Saobraćaj će se u zoni radova odvijati neizmeničnim propuštanjem vozila, a radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. U vremenskom periodu od 7 do 15 časova od petlje Bojem Potok do petlje Vodanj izvode se radovi na popravci elastične odbojne ograde na autoputu u oba smera. Radovi se izvode u pokretu sa povremenim zatvaranjem brze ili zaustavne saobraćajne trake. Za danas je predviđena jedna popodnevna obustava saobraćaja na putu Niš-Pirot na deonici između Čiflika i Staničenja, i to u vremenskom intervalu od 14 do 16 časova. Svakog dana u vremenskom periodu od 8 do 18 časova na snazi je izmene režima saobraćaja na državnom putu drugoga reda, deonica Draževac-Mislođin zbog radova na ojačanju kolovoza. Saobraćaj je regulisan neizmeničnim propuštanjem vozila, a ukoliko dođe do pojave gužvi u saobraćaju, ekipe će se pomerati i propuštati saobraćaj dok se ne uspostavi njegovo normalno odvijanje. Do usporedne vožnje može doći na deonici koja od Topole preko Donje Šatornje vodi ka Rudniku, kao i zbog radova koji se izvode na delu puta između Užice i Zlatibora, tačnije na deonici Kneževića-Bela Zemlja. Na našim graničnim prelazima trenutno nema dužih zadržavanja, a kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 76 saobraćajnih nezgoda, 45 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost 4 osobe su izgubile život. Mi još jednom za kraj savjetujemo daleko veći oprez u vožnji, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Ovdje je Željko kod nas bio u gostima i to je bio jedan veoma emotivan razgovor, profesor, doktor profesor Predrag Nemec, i također u odbojci, ali sa jednom drugom pričom. On je jedan od onih vrsnih pedagoga koji vode računa o vaspitanju, pre svega dece, i o načinu na koji oni žive, taj drugi svoj život, onaj lepši deo života kada su klinci i kada odrastaju pitanja, to je sport, bavljanje sportom. Ovog puta pričamo naravno o odbojci. Kako biste vi sada opisali taj sport? Kako biste ga predložili, preporučili, i kome i kako se selektuju deca uopšte za odbojku? Vas je prepoznao u tom smislu vaš nastavnik fizičkog, je tako, u svoje vreme. Ali ajmo sada odbojka. Dakle, i za žene, i za muškarce, za devojke, i za dečake, jednako atraktivna, jednako važna, je tako? Tako je. Pa odbojka je sport, kolektivni sport koji nema kontakta, znači bez kontakta vi sa jednim dodirom faktički treba da date najbolje iz sebe, i ono što je jako bitno, to je taj kolektivni duh. Kad imate neki sport gdje se neguje kolektivizam i ta homogenost, onda na neki način vi radite na edukaciji te djece i socijalizaciji. Zato je ona jako preporučiva upravo kod mladih, iz razloga što pored tog kolektivnog duha kod mladih razvija tu svijest za odnosom jednih prema drugim, za odnos prema pobjedi, prema porazu. A kažem, a sve to tako čisto i na neki način u velikoj meri interesantno. Zato je jako bitno i da imamo te stručnjake, pomenuli ste profesora Nemeca, koji faktički je čovjek pedagog i na neki način prenosi kod mladih ono što je jako bitno, a to je, znači, pored te... pored tog znanja, igranja, odbojke, na neki način radi se na edukaciji i vaspitavanju. Tako da sigurno je preporučiva svima, i pogotovo danas je jako bitno da vi imate, znači nije potrebno samo imati i visinu za odbojku, na neki način imate i poziciju. Znači, utiče i na takav razvoj, znači kažu da, ne znam,
bavljanje košarkom izdužuje decu. Odbojka je slična u tom smislu? Da, odbojka je slična, ali kažem, pošto imate pozicije razne, znači vi imate libera pozadi, znači sad nije više ono da mora da bude visok, pa ne može da igra ovo. Ako nije visok, a može, tako je. Znači, u zavisnosti od koje pozicije se igra, u velikoj meri se i više je pristupačnija. Kad se ide u blok? Tu već mora, tu već mora, zato kažem, u zavisnosti od pozicija, znači tu mora, ali imamo ti pozicije gde može da bude, znači nije potrebna visina, nego potrebna je taj spretnost i brzina i taj upravo nizak stav, znači upravo ti niži igrači su potrebni. Tako da je dostupna, kažem, svima i naravno preporučujem zato što stvarno razvija pre svega telo, a na neki način i u velikoj meri duh i mentalno utiče na razvoj, tako da... Ide neke analize koje kažu da su većina odbojkaša, kasnije sve i ljudi od ugleda i završavaju fakultete. Tako je. Pa, evo, možda moramo pohvalimo upravo pomenutog gospodina Nemeca koji tamo radi upravo na jednom takvom fakultetu, koji bivše sportiste edukuju, pa u tom sportskom menadžmentu i tako dalje, nalaze svoje mesto i u sportu i u društvu, tako je, bravo. Hvala vama puno na ovom današnjem druženju i nadam se da smo sve lepo ispričali. Je li ostalo još nešto što se tiče tih nekih drugačijih aktivnosti? Hteo se malo da predstavimo odbojku, jer odbojka je jedan fantastičan sport. Ne mogu da se zaborave oni mečevi, recimo sa tim žibom čuvenim i Brazilcima. Oni ne valjaju, toliko je to teško bilo prihvatiti neke servise. Imali smo i mi naše takve adute, da? Tako je. Pa to dobro je bilo... Dobro ste se poznavali međusobno. To je bilo vreme kada, što kažu da završimo sa time, to je bilo vreme kada je sportska javnost, tu generaciju koju sam igrao, na neki način prepoznala stravično, upravo tako, i na neki način prenosili smo tu emociju. Oni su videli da smo mi jako davali sve od sebe u tim igrama i na prost način tu emociju smo preneli na publiku našu i to je nešto što je nezaboravno. Znate, nekada nismo, sada ne spavamo zbog Novaka i tako neki događanja kada se događa negde u Australiji, a onda nismo zbog vas. Iskidali ste na živce maksimum, ali to je opet na neki način rezultiralo nekim peharima, nekim uspjesima, sviranjem, pevanjem himne. To što je najbitnije. I dočekivali smo vas kako doliko je, sećati toga. Tako je. Mislim, ti dočeci ispred Skupštine, mislim, to je nešto što... Naravno, to ne može da se opiše rečima, prosto to je... Mnogo vam hvala što ste došli. Nadam se da ćete dati i drugu epizodu, pre svega onog kluba, da ispričate sve, da ostane zauvek kao učilo, kao bukvar. Pričam naravno o tom serijalu Klub šampiona, ali takođe i ovdje kod nas. Hvala vam puno. Hvala i vama. I predlažem sljedeći put da dođete sa nekim od tih đaka reportera. Obavezno. Pa da pripremimo malo i te njihove... Može, imamo mi materijale njihove. Molim vas da budemo u tom kontekstu. Pa da tu sede jedan takav budući reporter, sportista, i da pričamo onako na ravnoj nozi, što se kaže. Hvala vama što ste danas bili sa nama. Sutra je novi dan, novi gosti, novo druženje, nova jutarnja kafa. Ne preterujte mnogo s kafom, mada kažu da kafa više sada, neka naučna istraživanja kažu, korisna nego što nije. Neka tako ostane. Prijatno. Thank you.